gosta Nacionalnog dnevnika, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Dobro veče i hvala što ste izdvojili vreme danas da dođete u studio televiziji Pink. Dakle, na samom početku da prokomentarišemo izjavu Ramoša Haradinaja. Dakle, kako komentarišete činjenicu da u danu kada predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u Briselu treba da razgovara sa Hašimom Tačijem i vodi pregovore, premijer vlade u Prištini Ramoš Haradinaj izjavi da nije pročitao briselski sporazum? Ovo je skandalozna poruka Haradinaja koji pre svega govori da nije pročitao briselski sporazum u celini. Dakle, zato što zajednica srpske opštine nije definisana u jednoj tački, već u šest tačaka koje su veoma važne za nas. Dakle, ključne šest tačaka koje faktički čine taj najvažniji konstitutivni deo briselskog sporazuma. I, nažalost, ono što je možda još važniji problem, jer mi smo vidjeli kako je ponašanje institucije u Prištini i u prethodnom periodu koje faktički već godinama odbijaju da ono što su potpisali, na što su se obavezali, sprovedu u delo, ali ono što je možda još teže i još gore je što Evropa ćuti. Dakle, ovo je stvar koja je ponižavajuća ne samo za one koji su to izjavili, za Haradinaja, koji, da kažem, na takav jedan veoma negativan, loš način govori o instituciji koju sam predstavlja, već šta radi Evropa i šta rade svi ljudi koji su uključeni u ovaj proces, pod čim se, da kažem, kapom ovaj briselski proces odvija, zašto ne reaguju na ovako nešto? Oni nam kažu da je faktički svaki dan bio pritisak na prištinske institucije da se implementira sporazum o formiranju zajednice Srpske opštine, a onda se to ne dešava. I naš predsednik je večeras u Briselu. Ja očekujem, naravno, da on bude, da biće to naravno veoma težak sastanak i za njega, ali poznajući njega, biće to veoma težak sastanak i za njih. Dakle, siguran sam da će Vučić imati što da im kaže i, kako bih vam rekao, neće ih on štediti ni na koji način. E sad, ono što takođe mogu da vam kažem je da očekujem da on može da im priredi neko iznenađenje i ne bih isključio mogućnost da mi donesemo odluku o formiranju zajednice srpskih opština samostalno i da nas baš briga šta će bilo ko na toga kaže. Gledalci televizije Pink imaće prilike da direktno gledaju i slušaju obraćanje predsednika Vučića iz Brisela u 22 časa. Ono što je takođe vest dana, pa ću vas zamoliti da zajedno pogledamo i da prokomentarišete posle, jeste i održavanje rukometne utakmice juniorki naše zemlje i takozvane države Kosovo, koje je trebalo da se održi danas u 16 časova u Kovilovu. Vi ste doneli odluku da se zabrani održavanje te utakmice. Naš novinar Joma Plavestra je kod sportskog centra Kovilovo, pa ćemo ga uključiti da čujemo kakva je situacija tamo i kakve nam informacije donosi. Jovane? Mi smo bili danas ovde nešto pre 16 časova, za kada je bila zakazana ta utakmica. Već tada na prilazu sa autoputa obilaznice oko Beograda ka Kovilovu bila je postavljena policijska blokada i policijski kordon kako bi bilo onemogućeno da bilo ko stigne do sportskog centra Kovilovo. Prethodne noći bilo je navijačkih grupa koje su dolazile ovde u Kovilovo oko ovog sportskog centra, su palili baklje, pevali navijačke pesme, najavljivali da će ipak prisustvovati utakmicu ukoliko ona bude odigrana, iako je prethodno i rukometna federacija donela odluku da se utakmica igra i bez prisustva publike i bez prisustva medija. To se nije dogodilo nešto pre 16 časova, pre 15 časova zapravo. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović malo kasnije, on će nam takođe govoriti o tome, je doneo odluku da se utakmice ne odigra iz bezbednosnih razloga i tada je tu policijska blokada. Ne znam da li ste u situaciji da je vidite, ne može niko da priđe sportskom centru Kovilovo, ne znamo do kada će policajci biti ovde. Dakle, situacija je ovde nepromenjena, policijska blokada stoji, niko ne može do sportskog centra Kovilova, a čini se da ni nema zainteresovanih koji bi želeli da sada stignu do tog sportskog centra. Studio. Jovane, hvala ti mnogo na ovim informacijama. Čuli ste, poštovani gledalci, našeg novinara Jovana Palavestru. Ministre, šta su bili razlozi da donesete ovakvu odluku? Pa, svakako da je u interesu naše bezbednosti, naše države i stabilnosti naše zemlje da ne dozvolimo bilo kakvu situaciju koju bi se sukobljavali sa svojim narodom, pogotovo ne oko teme koju, da kažem, imamo isto mišljenje, delimo isti sentiment sa našim narodom. Dakle,
Nije ovde stvar, i to pokušavaju neki vrlo lažno da predstave danas, ne znam, dve ili tri navijačke grupe. Ovde se ne radi o navijačkim grupama. Vi imate čitav narod koji se protivi ovo. Vi imate obične ljude koji protestuju, imate obične ljude koji žele da dođu. I šta je bila alternativa? Šta je bila alternativa? Da pošaljem policiju da tučete ljude koji dođu tamo. Zbog toga da bi igrali nekakvu utakmicu sa Kosovom koje ne priznajemo. Dakle, Kosovo je deo sastavni deo naše zemlje. Kosovo je deo Srbije. I da igramo utakmicu koju bismo na jedan grub način pogazili i dostojanstvo i suverenitet naše zemlje. Apsolutno ne. I apsolutno je bilo nemoguće da se takva utakmica održi. Dakle, nećemo da tučemo svoje ljude, nećemo da ulazimo u sukob, da izazivamo haos zbog nečega što zaista je i u svakom smislu problematično u političkom pogledu, u pogledu očuvanja našeg integriteta. Dakle, mi verujemo isto ono što veruje naš narod. Naš narod ne želi ovakvu utakmicu, što i smatram da je potpuno normalno i zbog toga je utakmica zabranjena. Ono što ću vas zamoliti takođe da prokomentarišete jeste da je opozicija ovu vašu odluku napala sa različitih pozicija. Saša Janković ovu odluku vašu smatra licemernom. Kako to komentarišete? Pa, nažalost, licemerno je ta izjava Saša Janković. On treba da bude, ja sam bar otvoreno rekao ono što mislim, otvoreno stojim u podršci Ustava naše zemlje, podržavam suverenitet svoje zemlje, borim se sa ostalim građanima danas kada je predsednik možda na najtežem zadatku koju zemlja ima, kada je na najtežem zadatku da sačuva i da odbrani nešto što su neki drugi pre njega nas doveli u jednu skoro bezizlaznu situaciju, da se bori da uradi nešto za svoje narode na Kosovu i Metohiji i za Srbiju. U tim trenucima, kada se svi borimo, kada radimo nešto za Srbiju, Saša Janković je taj koji je licemer. Jer on treba da kaže iskreno ljudima šta on poručuje. A njegova poruka, šta god pisalo u tom saopštenju, vrlo je jasna. A to je da hoće haos na ulicama Srbije. Dakle, šta je njegova poruka? Hajde da napravimo haos, hajde da se sukobimo sa svojim narodom, jer tamo kada dođe nekoliko stotina ljudi, kada ti ljudi hoće da prođu i da prodru na tu utakmicu, šta treba da radi? Da pošaljem kordon policije da se sukobi sa tim ljudima, da ih tuče pendrecima. Šta radi? Zbog čega? Da izazivam haos među svojim narodom zbog nečega što duboko verujem da bi bilo pogrešno. I naravno da je to licimerno, jer Saša Janković tu zagovara direktnu podršku, da kažem, samostalnosti, odnosno nezavisnosti Kosova i Metohije. Umjesto da bude neko ko će zagovarati kao neko ko smatra da treba bude političar koji treba da vodi ovu zemlju, kako on kaže za sebe, on treba da bude podrška valjda svoje zemlji i da stane u odbranu interesa naših zemlji. Ne. On radi sve suprotno. Potpuno suprotno. I ja stvarno, vi znate da smo mi imali različite situacije. Evo, napravit ću poređenje da vam pokažem da ne stoji njihova primjedba o bilo kakvim navijačima ili bilo šta, jer to je samo licimerno skrivanje od onog što je istinita poruka. Kada smo imali Pride paradu, naša je obaveza, iako se većina ne slaže sa Pride paradu, naša je obaveza da obezbedimo poštovanje prava manjine. To su ljudska prava. To je važno i mi smo to obezbedili. Ali kakva bi ovde prava bila povređena? Ovo bi bio samo povređen naš ustav. Igra Srbija sa takozvanim Kosovom. To je nemoguće. Dakle, naš narod je, ja neću da, dok sam ministar unutrašnjih poslova, niti bi to predsednik Vučić isto i kada uradio, nećemo da dozvolimo da se policija sukobljava sa svojim narodom, pogotovo oko teme u kojoj duboko verujemo da jedni i drugi stojimo potpuno na istom strani i da verujemo da je podrška u ovom trenutku Srbiji, institucijama Srbije, suverenitetu naše zemlje, nešto što je najvažnije. Dakle, ovo što je Saša Janković kaže, potpuno je licemerno i jasno je da je on taj koji bi hteo da sprovodi neki haos, neko krvoproliće na ulicama Srbije. Naš posao koji je odgovorne vlasti da to nikada ne dozvolimo, da branimo stabilnost ove zemlje i uvek ćemo se truditi da svojim potezima podržavamo Srbiju, da podržavamo svoje građane, da podržavamo snagu svoje zemlje. Ministre, hvala mnogo na ovim odgovorima i na večerašnjem gostovanju.